Spomenu epizod. Ovdje je Filip Full TV i pozdrav ljude. I sad ću vam nešto reći. Dobio sam psa, sad ću vam ga pokazati. Hoće biti Filip. Fićo, može da... Filip, može da će biti ovo tvoj pas, a papi ga moja? Može. Možem. A mogu podragat psa. Dosta plašiš me. Ali ja mogu podragat psa, ti možeš malo nasmijevat papiku. Tako. Merry Christmas, everyone. Pajdo nam je umro, pa smo onda dobili psa. Ali tako, realno. O, vidi ga! Prekrivaš mu. Ne, mu. Prekrivamo. Ovdje. Ovo sam htio pokazati svom prijatelju Martinu. Martina, pogledaj ovaj video, daj mi like. Bok. Baš je slatki. Da si prestao odmah. Ej, vidimo se u novoj epizodi. Bok, Martine!